Selo Gorije, baba se češlja, a ja zakazam. Pada tama, al nikako noć, nigde plota da iščupaš koc. Stara kruška još starija trešnja, stara kruška još Raskaj. Ogaj. Cipaj. nikog nema da obere voće. Stigla kruška, prezrela je trešnja, selo gori, a baba se češlja. Stigla kruška, prezrela je trešnja, selo gori, a baba se češlja. Rado, rado, radašine, srpska slavo staro ime. Rado, rado, radašine, srpska slavo staro ime. Vidi se ko radi. Znam kako gradira. Al nikako dan, svi dođoše da ja opet sam. Ogledala je džaba, čeka se baba. Ogledala sve je džaba, selo češlja se baba. Sve ovo možda... Ne. Ovo snimaš. Već grudno u vodu. Aha, tu će da pokaže. Plava crta, 14, je li tako? 47,3. 18,92. To je gradite. To je sad 19. Samo ovo gledaš i kao da ovo postoji. Uzmi cigar, aj, pali. Udaj. Pali. Stavlja, ne mora onda brda, ne smije onda... Ne smije opeći čega. Ne smije onda duži minut, znaš, vata kako je para, onda dokreće ga, znaš. Dobro, Da igra. pa idi, ja bi se opet... Vero, Ne znam. Da vidimo ruke. evo, Ništa. evo. Ništa mi imaš. Ja sam rekao da... Hoće da ga moliš. Šta imamo ovdje? Šta si rekao? Pretop? Ide pretop, mora beli luk, ja se izvinjavam što su mi nokti spali. Evo ga vrući lebac, vrući. Krompir. Sve ovo je vruće, ali Rado, rado, radašine, srpska slavo staro ime.
Đozo naja na neki kamen. Ja da zadržim onaj motor. Onaj motor mene i motor. I šta se dešava? Vidiš kak je napijski čovjek. Mige, gotov posao. Moja pravo moje, Zlatko. Dobra. Udobrali je ljudi. Evo ću vam. Koliko imaš ti ovoga, profesore?